ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo igrati FIFA 15 Ultimate Team na tabletu. Ne znam da li će ovo biti ekstra epizoda, ali valjda ćemo poći za rukom jedna partija. Kao što znate, snimaću i Clash of Clans, Clash of Lords, tako da ne vidimo. Ali to će biti kratki vidi, pa ne znam, onda baš da sijam, ali Clash of Clans 100% će biti malo duže, ali Clash of Lords ne znam već. Ali dobro. Ne, šta sam ušao sad bio, ne. Idemo odmah play, neću ništa da igram, znam nimam očajan tim, ali okej. Nije ovo moj tim, ovo je moj tim. Ovo je moj tim, jako je slab. Ok, play match. Ću malo pojačati zašto lakše kada igram da čujem ništa. Ok, krenemo, znači snimat ću možda 2 runde kako ćemo igrati protiv nekog. Ok, idemo. Pojačao sam jednom. Ok. Odmah driblamo. Mislim, dodajemo se. Ok, mislim, tebi se na lako, ali zalagalo, frame drop. Ljudi, ovo stavim na lako, a svaka druga epizoda će biti malo teže. Ok, i bum. I za malo da bude gol, ljudi. Ono da ubrzamo, dodamo njemu odmah, pas ulijeći, dodi tamo, šut. Ali lako nešto. Ima ovo. Tu ne vjerojatno ni zašto snimam. Ok. Bravo. Dali smo jedan gol. Ok, sad je bukvalno cijela igrica zalagovala. A niz. Nego neki video bio. Ajde. Čekaj. Ne. Ajde, napadimo ga. Sad ovo dole. To. Hvala smo ga sredili, brate. Ok. Tum, leći. Brate, faul sam bio. Igrate gol i jaj, za malo da bude gol. Ok. Idemo. I ljudi, vraćam se posle kratke pauze, znači nešto mi je baba ušao u sob da me nešto pita. Pa se vraćam, izvinite zbog pauze, ali dobro. Valjda mi će to padati. Ja mogu da pobedim laganice, ali malo mi laguje pa ne mogu da igram kako normalni svi zapovedaju. I go. Yes. Go. Dva 0 za nas. Ajmo da ih oderemo. Znači drugu, baci se u drugu. Ajde. Za malo da nam daju go. Te dobro sam daju go. Šiknut ću tamo. Znači ljudi, ovo epizoda će se zvati FIFA 15 Ultimate Team srpski gameplay. Srpski gameplay pišem da znam da ovi Englezi da znaju da je srpski i tako bolji naslov da mi ide. Možda stavim koju zvezdicu kao oni prošlim videima. Ne stavim na zvezdicu u svakom videu. Možda stavim smiley-a, možda sve. I šta je sada bilo? Faul, ne mi reći. Pa ovo vreme. Nisam čuo zvištaljku. A zašto ne pojača? Neće se čuo zvuk. Šta mi... Što li to laguje, ljudi? Meni tako laguje, a vi nemate pojma. Moram da završim epizodu. Mi glava mnogo raširio ruke, valjda. Kako ovo određeno ekstra. Ne znam kako je to bilo dodavanje, baš da im
Evo mu uvodi loptu, dodaje, on uzima šut. Trči i šuta. Tamo. Da povedimo. Tamo, sada tako. Ok, ajmo sada probamo da izdriblamo sve, a da mi ne laga. Gol! Napokon, opet go. Napad. Tako. Ćao. Pak. O, kako ovo bilo dodavanje. Fuck yeah. Šut. Pum, iza malog. A ja nisam pokazali kako sam vodio. Uf. O, brate, stikam Fu Panda ili šta? Napad. Mislim da kažete napadnite, dobre. Pam. Odmah moramo da idemo u akcije. Odmah. Možda znači, šut. I... Oj, golman kuda je? Brate, leti. Skače sve mile strane. Hoćemo ti pobjeda naša 100%. Idite na njega. Kako, ne znam da igram. Da šarava sam onog da fauliram. Namjenima da bude faula u ovoj epizodi. Trči, skidaj kile, to je samo za vojnike, pum. I gol! Kakav gol! Znači, ne mogu da verujem go u zadnjoj, možda nije zadnjoj sekundi, nego nekom minutu, ne znam ni ja. Ok. Ajde, dobro. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove FIFA 15 epizode. Nadam se da ste živjeli i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!